Oh, cheers, brate. Cheers, brate. U konju sam se kleo. Gdje si, Patke? Gdje si, brate? Ne vidim te. A? Gdje si to, ne vidim te, dobro. Evo mene, brate. Ali ne vidim te, dobro, gdje si to? Evo mene, vani, mraku. Mraku, brate. Toš mraku. Evo, vidi sad, brate, vidi sad, brate. Jesi ti to srao tu? Nije, brate. Da, pa šta tu radiš u živici? Sere! Sere! Aj, Valerija, brate, vidiš ti ovo. Aj, draga Valerija, pa jel ti ovo? Šta ima još? Ma ništa, brate, evo, sjedi u hladu. Vani, bilo vruće, malo je vani. A, ide nam se, brate, ništa? Ti te znao šta je klokan. Znaš ti, brate, šta je klokan? Ne znam ja šta je klokan, ne znam ja šta je klokan. Kako? Ne znam. Pa ti jes klokan, brate. Nisam ja klokan, kako ja klokan, brate? Klokan, klokan. Nisam klokan. Pa znaš šta znači to? Te. Pobjednik. Tako je, brate. Kunda klokan, pobjednik. Da. TikToka, jak. Da, ti jes klokan TikToka, da. TikToka, da. Šta ima još? Ma ništa, evo, Bogo, sjedi malo i tako. Gdje bi recet naučio ono Sara, Dara, Mara? Nije Stara Mara, nije ta Tara Mara, Tara Mara! Stara, Mara, Dara. Ma Tara i Bara. Pa čekaj, hoćemo nagradnu igru. Tara i Bara. Gdje mi reci to iz tvojih leđa, je li to živica? Živica, vide. Lipa. Jesi ti to na lipi? Lipi, da. Lipi, da. Evo je lipi. Pa šta radiš tu, brate? Evo čeka, tebe čekam i ide kahu pit. Gdje ješ pit? Pit ću s tobom kahu, gdje. Pa gdje ćemo ići pit? Aj pit gdje hoće. Čemo utržat? Pa hem. Pa gdje ti sad, gdje ću doći po tebe? Evo mene kuće. Pa gdje ti kuće? Kuća šume se. Tam prema kaduš? Da, tako je. Aha. Pa šta ću, krenit? Aj, kren nama. Pa gdje bi iš? Iš ću do grada kafu pit, et nama gdje bilo. A znaš da imam big meč sa Hudom? Hudo, nemoj ti Hudo, ja nisam Hudo dobro. Baš? Nisam. Moj jebat ga, što? Pa znam ja što vas zvane govorite. Kako, ne zna? On je meni pričao da si ti njemu jebao ženu. Ma nisam ženu ja, nisam ja ženu mažao. Jesi svega, on je meni tako pričao, kaj da si jebao tamo u gajbama nekim. Dobra, on je mažao moju ženu. Ma nije. Ma jes, mazao mi ženu, on je molja nego i to, vrati i to. Pa naravno, neće vratio,
Nik si mu vratio. E, to je pošteno. Jes materi. Znači, on tvoju operu i ti njegovu. Da. I 1-1. 1-1, 0. 0 ide. 1-1-0. To jest. Upravo je materin. To je ono. Ja ne mogu ništa sad reći tu. Šta ti radi, brati, tu ude? Šta radi, evo? Serem, koji ti? Sere, dobro, brate, dobro, dobro to. Gde ti me reći svako raz, brate? Kaži. Pa ja sad krenuo kod tebe. Da. Kud ja moram ići? Evo dolazi nam Mr. Gangula. Šumeć krene, šumeć i bijaću vam dole, meni. Ali ja sam u Cazinu, kuda idem? Kok krene, kok pusta dole, je moja kuća tu. Šumeć. Šta kok? Kok krene, kok dole, pusta. Kokom? Da, tako je. Jel se javljala ona zadnja žena? Nije. Što? Ma šta će ono, brate, ono nije kuće. Nije ono za kuće? Nije, nije. Ono je zaštale? Da, krave. I onako na prvi pogled, ja kad sam je vidio, fina bila ženca. Da ću ja te kume, žene. Pa ne volim ja onako ono kad je jedro puno. A bolje ti jedu, te, i ti jedu, i ti krupa, i ona krupa, paše te to. Ma dobro, ali ima ona trbuh, ne mreš doći nikako do Dalindija. Dobro, ko paše te, Linda, to, paše te to. A u meni sve mi se čini da je ona kuljava. Oste sreda, oste preko guza, dobro. Preka guza i opide dalje. Pa ne znam, u pravosti, u pravosti. Šta ću pravosti, da, šta ću. Malo i te probiti kako to ide. Da, malo i te probiti kako to ide. Da probam i ja onu tvoju ženu, jel? Da, probam kako ona ide, kako je šina ide. Ma bojim se da mi neće naškoditi šta. Ma neće mi ništa biti. U mene, brate, tanke noge, ko neonke, hoću moći izdržati. Moći ti to durati. Bojim se da ne bi ja zadršio. Ma neće ti polako preko guza i polako dođi, ona sad spava, ti polako dođi i leži. I leži, ona će tebe kinti gaće i ti polako. Evo, strane. I lako samo da ih zavrnim, u nje su one fanelke. Da, strane i haka. Ne nosi ona one što idu u guzicu, ne nosi valjda ono. Ma ti strane, ona će spavati, ti strane doći, ona tamo spava. Pa i da ja pušem ono zavrat, da ona misli da si ti. Aha, da. Uči ja tamo na brinku ti. Ma jes da. Kako se ljubavi? Kako se reći? Da. To te strane, polako, e. Dođe kume strane, ona će tamo spasti. Ona neće znači ko je. A ja, da ja provučem ovako preko leđa rukom. Ma leza i ti polako, tako je. Da ona ulekne leđa, nakon ko brizno. Leza ti preko guza ti, opa, i leže. I polako unu dol močvaru, uno. Da, rupi, polako ti. U kadajf? Da, gare. Pa blečka li tamo, šta je? Bleca, a joj, kako bleca, vi probit ćete kako to ide, kako je u to obara. Fino. Kako to je fino? U obarak upao, jel? Upao ti sad. Sad ti upao prese. Tuda. I ti doma dođe polako, ona će te polako ti blizu i ona te puke malo. Gusti
to ništa nije. Da. Dobro, pa ona voli tako kad dođe se i sleđa. Pa ti prvo mora u tu bradu, moraš ti prvo bradu briješ. Ona neće voliti brade. Ti mora briješ tu bradu. Ona će dođe ljubiti mare. Kako brado brije? Jebe, ona tako mi kaže. Kaže, ne, kaže, patke, tu brado brije, ona će doći bliže tebe. A treba je ono malo pukan svako po gusti, jel? Da, pukan gusti i ona će doći. Da. Znači, da. Ona će nadoći. Ona će doći tebi. Poču ja vikat da je kunda ili šta? Slađu. Ha? Slađu kunda, punda i ona će tebi doći. Aha. Da. Sreće što se to roklo. Onda sam ja trebao nama krenuti, brate. Gdje ti nama to krene, ona nije krenuo, gdje ti nama krene? Ide ti dim, sakri dim. Oći, evo kao šta skrije. Vem reći, brate. Da. Gdje ćeš za 1. maj? Ko će? Ko će svoje? Ko će svoje, da. Už peći šta? Peći troje janj ti dođe, troje. Troje janj. Kaže Huda da će peći 50 janj preko sutra. Ma Huda je sad i nije TikToka, ja TikToka jak. Sad si ti, komadant. Sad ja gazaj, sad ja gazaj TikToka. Znači on ni ništa više, gotovo. Gotovo, nema. Ništa on više sada. A brat, pravda ti kaže, mi nije on ni zašto. A vidi ja, brate, tebe rega. Ti on tamo, one, tamo. Ruži sebe. Znaš ti što je on me rekao? Ni ne znam, nisam čuo, bio malo i ošao. Nisam mogao više vidi i ošao je tuda. On mi je rekao da me jebe u mater. Aj joj. Ja čuo ti njega tuko čuo. Ja čuo njega ti plesao je tuko, tako čuo. Ma drugi, kažu meni drugi. A gdje vreš živ djeca? Djeca spava. A ti? Evo mene vani. Pa kao što ti išli? Već još malo. Pa ćeš leć, brate? Znači, ko će svoj, ko će, djec niđe. Potrebuške. Da. Dej mi reći, kad ti ova žena zadnja bila. Da. Jesi ti noćio kod nje? Jesi. Jesi to su bili pokrili Jorganom? Gdje su pokrilja ga, ona bježi. Što, gdje će? Bježi svoje kući. Pa da nije... Mene čovjek je rekao kaj kunde je iščero, kaj prdi po svu noć, nema razbiti. Prdi ona, ali svaku noć prdi. Kažu, kad je prnula, nama digla Jorgan. Tebe, kažu,